Odmora praktično da nije ni bilo za rukometašice izbora Bukovičke banje, par dana tek toliko da se predahne od treninga, pripreme za drugi deo sezone počele su praktično tek što se i završio prvi. Milica Anić, naš sagovornik, radili ste i u vreme praznika, praktično samo jedan dan odmora, kakvi su utisci i sa kakvim ambicijama ulazite u nastavak sezone? Prvo da čestitam svima novu godinu i super je bilo što smo završili taj prvi deo na prvom mestu, kao što smo i zacrtali na startu i lepo smo se spremili, imali smo dobre zimske pripreme, radili smo sa Perom, našim trenerom, i malo nam je pomagao naš selektor. Mislim da smo se dobro spremili i da imamo snage za drugi deo sezone i da ćemo završiti i taj drugi deo sezone na prvom mestu. Sad se spremamo trenutno za Holandiju. Idemo tamo 12. januara, igramo gore dve utakmice i nadam se da ćemo to da završimo kako treba, naravno pobedom. Ekipa je pojačana dolaskom Jovane Mrlješ, ali oslabljena izostankom Tamare Žarković, za koju je praktično sezona završena na onoj utakmici Evrokupa sa IBV-om. I ona i Marina Tomić su međuvremeno operisale kolena u Kragujevcu i verovatno će krenuti oporavak. Uprava kluba i stručni štab nisu posegli za novim pojačanjima. Kako komentarišeš sastav ekipe za nastavak sezone? Pa mislim, prvo devojkama da poželim brzo oporavak i nadam se da će Tamara Žarković biti spremna za kraj sezone, da će nam pomoći koliko toliko. I mislim da imamo mnogo dobru mladu Anu Kojić koja može da zameni to mesto i ne plašim se toga što Tamara nije tu, naša koja će dobro da je zameni. Jovana Mrlješ će mnogo da nam pomogne u odbrani. Ona je baš dobra u odbrani i super se slažemo kad igramo s njom. Tako da što više njih se vraćaju, to je bolje. Samo nek nam dolaze devojke. Mečevi u Holandiji se igraju 15. i 16. u 20 sati. Holandija kao rukometna vele sila izbila je u prvi plan reprezentativno sad na ovom minulom svetskom prvenstvu. Srbija osetila između ostalog to na svojoj koži. Imate li neke informacije o protivniku? Pa mislim da smo mi mnogo bolja ekipa od njih i jeste da su oni sad bili drugi. Reprezentacija im je dobra, ali mislim da ovaj klub nije toliko dobar kao što je reprezentacija. Sledi zaista težak raspored u januaru, februaru i martu mesecu, ređaju se utakmice za utakmicom. Imamo li informacije o nekim drugim ekipama iz Srbije, da li je bilo promjena? Pa jedini problem nama što će da bude, to je možda Kragujevac, ali mislim da će i to laganica za nas da bude, da ćemo dobro da se pripremimo za njih, a igraćemo sad dosta utakmica, bukvalno bit će samo sreda, subota, baš dosta utakmica u drugom delu ćemo imati. Sad ću poručiti ljubiteljima rukometa? Pa da dolaze u što većem broju i da ovu godinu se više čuju i da nas podržavaju. Milice, veliko hvala na razgovor, želim ti veću minutažu u nastavku sezone, dobre partije za celu ekipu i nadam se da ćemo se svi na kraju radovati. Hvala. Živojin Maksić, za vas tek odmora nije bilo, kao ni ostalo za vašu ekipu, praktično nekih 5-6 dana, samo pauze između dva dela sezone, odmah se krenulo sa priprema za novu, dok ste vi bili sa reprezentacijom i stručnim štabom na svetskom prvenstvu, ekipa je radila u Aranđelovcu. Pa normalno, znači čim se završio prvi deo sezone, uz tih par dana koje ste napomenuli, imali smo obavez da odmorimo devojke, normalno da krenemo sa radom da bi što bolje pripremili za ove izazove koje nas očekuju. Pošto znate da imamo i prvenstvo koje sad ima drugačiji format i na kraju drugog dela prvenstva počinje mini liga. Samim tim počeo su prvenstvi kupu na kraju prethodne sezone i ulazi sistem takmičenja i kup Srbije, a i ovo vrlo brzo, znači u januar već imamo četvrto kolo kupa, challenge kupa. Tako da znači da u principu plan je bio da devojke odmah krenu sa radom. Mogu da kažem da je sa stručnim štabom, znači normalno sa trenerom Petrom Vujačićem, Zvonko Punovićem, Đorđe Ivanom, znači odradili se posljednje zadatke. Oslabljeni ste za Tamaru Žarković, a pojačani za Jovanu Mrlješ. Dve različite pozicije na istoj strani. Sa kakvim timom raspolažete u nastavku sezone i koliko ste uspeli da sagledate sve mane i vrline vaše ekipe posle prvog dela takmičenja?
Pa znate šta, u sportu znači sami znate ne postoji juče i da sastavni deo su povrede, tako da faktički svaki novi igrač donosi nešto novo. Nadam se znači da Mrlješ je već se oporavila i svakim danom i treninzima dokazuje da može znači da konkuriše za mesto u timu i samim tim da pomogne devojkama. Što se tiče Žarkovićke i Tomićke, one su uspešno operisane i normalno sad sedi taj period oporavka. Nadam se znači da će to da bude ubrzano. Ono što je karakteristično, sve devojke rade, znači zavisno od svojih mogućnosti, maksim pružaju na utakmica. Nadam se da ćemo sad kroz ovaj sistem takmičenja, gde sad veliki broj utakmica se očekuje u drugom delu sezona, još bolje i odigrati, jel tako, i da ostanemo na ovom mestu gde smo trenutno. Očekujem znači da devojke igraju tokom cele sezone, samim tim što je sezona toliko duga, ima to svoje prednosti i mane, jel tako, tako da vidjet ćemo to na kraju prvenstva. Da se tako izrazim, pomalo trapavo vreme, praznik za praznikom, pa dva dana, tri rada i tako dalje, sve to treba uklopiti. Imali ste i vi obaveze za reprezentacijom, ali i neke reprezentativke. Ono što nas i u jednom trenutku zabrinulo jeste to zdravstveno stanje Sanje Rajović i to ćete nam pomenuti. Međutim, za vas odmora nema. Evo, praktično 12. već u naredni utorak krećete put Holandije. Gore ćete odigrati dve utakmice sa timom Šulera, 15. i 16. u 20. sati. Prema našim saznanjima odluka je doneta zbog uštede troškova ovoga puta da se oba meča igraju u Holandiji. Pa prvo da krenemo od ovo, znači pa samim tim pitanje što se tiče Rajić, znači imala je problema, znači samim priprema reprezentacije, znači čim je završila sezonu ovde, došlo je situacija da je morala znači da prođe sve te lekarske preglede da se utvrdi, znači da je sve to okej. Znamo i samo kako je Sanja, znači dobar borac, jel tako, i pre svega iskreno dobar čovjek, jel tako, i vrhunski rukometaš, tako da će vremenom i ona, znači da iz te krize, jel tako, izađe i da to da sve od sebe, znači da uspješno odradi sezonu i normalno nadamo se, znači još narednih godina igra, ukoliko odluči, normalno. Ono što je karakteristično za ekipu Šulera, pa to je ekipa koja dolazi iz Holandije. Ekipa Holandije, sami ste videli, već dugo godina u rukometu je u ekspanziji. Znači, na ovom svetskom prvenstvu pokazali način igre i sistem igre koje igraju, znači to je u principu dobitna kombinacija. Skoro sve njihove ekipe su podređene tom sistemu. Oni, za razliku od nas, imaju te takozvane neke trenažne centre ili kampove gde se nalaze, znači od ponedeljka i do petka igraju svi ti kandidati. U toj ekipi Šulera ima nekoliko bivših reprezentativaca i nekoliko prošlogodišnjih juniorskih, znači već su seniorke ove godine, i par juniorskih ovih, tako da su oni kroz taj sistem prošli. Samim tim što su i traži da se igra dve utakmice gore, su pokazali koliko ambicije imaju, međutim nama je da odigramo gore što bolje, znači nadam se da prođemo u drugi krug, to je četvrti, peti krug, peto kolo. Odakle preti najveća opasnost, imate li informacije? Pa imamo informacije, ono što par video snima koje smo imali, pa sam taj sistem igre koje oni forsiraju, to je sa puno trčanja, sa puno šutiranja, repetitivno šutiranje je izuzetno bogat. Ono što je karakteristično, igraju dosta, znači iz zonskog formacije 6-0 i 5-1, najveća opasnost su njihov srednji bek, iskusni igrač i ovaj levi bek koji ume da bude dobro raznovrstan, njih saradnja sa Piotmenom. Ono se je ostalo, znači, u principu i na nivou nekih njihovih ostalih ekipa. Ono što je karakteristično, oni isto su malo žrtvovali prvenstvo svoje tamo gde su neke utakmice u vremenu kada su igrali evropska takmičenja i onda izbacili ekipu Bakua koja je prošle godine bila i protivnik Knjaz Miloš. Prvenstvo neće biti ni malo naivno, pogotovo što je raspored zgusnut. Pratite li šta se događa drugim timovima? Pa, kako da ne, ono što je karakteristično, znači, uopšte za razliku od ranijih godina, ovo prvenstvo je najinteresantnije, jel tako, zato što nema izraznih favorita, međutim, mi, Radnički Kragujevac, smo glavni favoriti za osvajanje titula. Ono što je karakteristično i mi, oni se pripremamo, znači, da odigramo utakmice i vidite, znači, da i ostale ekipe daju sve od sebe, tako i da će da budu neugodne. Ono što očekujem, znači, svaku utakmicu da bude dobro, je li tako, i zanimljiva, a samim tim da će mi iz utakmice u utakmicu dignemo sve bolje i da pokazujemo naš kvalitet. U šestom kolu, znači, gostujem ekipi Radničko, što jedno kažete, u ovom delu takmičenja najvažnije. Međutim, izuzetno da je teško gostovanja, to je zanimljive utakmice imat ćemo u Inđiji, normalno, koja je prva domać, je li tako, zatim ovde protiv Niša već naročito, pošto kolo se odlaže bilo naše evropske utakmice, imamo znači odmah na nedelju dana nakon toga utakmice protiv Niša, znači u sredu igramo protiv Željezničara, a u subotu protiv Inaka. Tako da očekujem znači da devojke se budu zdrave, znači normalno da kvalitetno radimo i da iz utakmice pokazujemo kvalitet i da normalno
postavljene ciljeve ostvarujemo. Za kraj, da sumiramo, prva utakmica u Aranđelovcu i ona koja se igra... 22. je li tako? Znači, 22. protiv Niste, tačno. To je prva utakmica. Pošto znamo, ekipa Niste na nerešen rezultat, znači, iz prvog dela sezone. Ekipa koja dugo igra zajedno, očekujemo, znači, jednom zanimljivu utakmicu. Nadam se da ćemo, znači, ovde pred našom publikom, znači, uspeti da ih pobedimo. Samim tim što su ti bodovi prenose, onaj drugi deo takmičenja. Dakle, Paklen Ritam, želim vam puno sreće, puno zdravlja pre svega ekipi vama i nadamo se da ćemo se svi zajedno radovati na kraju ove sezone. Tako ne, pozivam znači publiku da na svakoj utakmici bude nas osmi igrač.